Ministarstvo energetike je ukazalo na problem nedostatka mazuta i taj problem smo rešili sa i rešavamo sa našim prijateljima iz Irana i Azerbejdžana i uspešno rešavamo, tako da neće biti nikakvih problema ni sa gorionicima za mazut i za bilo šta drugo. Tako, ono što, dakle, za ljude imamo para dovoljno za eventualne dodatne količine i struje i bilo čega drugog. Sutra i preko sutra očekujemo još dodatnih razgovora vezanih za gas, tako da ljude u Srbiji da pomalo počnemo da umirujemo i da kažem, iako potpuni haos tek stupa u značajnom delu Evrope i to se vidi bukvalno svuda, na svim berzama, po svim cenama sirovina, energenata, dakle, u svakom slučaju Srbija će uspeti da izađe iz ovoga, ne želim da govorim kao pobednik, ali na takav način da ljudi gotovo ništa ne osete. Da bukvalno obični ljudi gotovo ništa ne osete.